Jagodinsko selo Vranovac je u Tesnacu između crnovrških kosa s obe strane Vranovačkog potoka. Sa donjim štipljem je skoro sastavljeno, od gornjih štiplja ga odvaja brdo straža. Mlađi stanovnici Vranovca uglavnom su zaposleni u gradu. Ostali meštani se bave poljoprivredom. U Vranovcu čovjek koji se za sve pita trenutno posle najnovijeg izbora za savjet mesne zajednice jeste Milaši Milosavljević. Da. Gospodine Milosavljević, evo nas ovdje u centru sela. Tu vidimo crkvu, nešto dalje je dom, vidimo kako se ovo zove, porta naša, porta, selska porta, uređena. Gdje se okupljamo nekoliko puta u toku godine, recimo Đurđevdan, Spasovdan i šta ja znam, ima još nekoliko tih naših slava koje slavi crkva i mi kao selo. Dobro, vi sve to podržavate. Normalno, mora da podržavamo. Kako? Kada je sagrađena ova crkva? Ja stvarno ne znam, ali to je jedna od dosta starih crkava. Znači, ta je crkva sagrađena pre nego i u Štiplju, možda pre nego pa ja ne znam, ali ona je sa našom starom crkvom u Jagodine otprilike, to su te godine otprilike. Da, mnogo je sagrađena. To je odmah posle onih srpskih ustanaka. Da, to je mnogo. E sad, ovdje vidimo jedan trem. Pa, Letnikovac, ali to je u stvari po našem seoskom zvanju porta. Mm-hmm. Gdje mi, eto, malo prije sam rekao, gdje mi proslavimo Đurđevdan. Vidimo skoro pravljeno. Prošle godine je pravljeno. Ja mislim da je to jedan Nasić Saša. Bili smo kod njega, bili se danas. On je glavni izvođač radova. I njegova majka, pošto voli dosta tih crkvenih običaja i veruje u Boga, dala jedan dosta veliki deo doprinusa za to, ne samo za portu, nego i česma pored porte. I normalno dala je i opština, odnosno crkven odbor, i mali deo mi kao donatori selo. Znači, pomogao grad ipak? Da, bome, znači pomogao i grad i to je to. Ono što je još interesantno, u selu ima škola, radi, ne radi? Radi, škola, imali 4 deteta ove godine, 2 u predškolsku, 2 ovo. Sad sljedeće godine ima još 2-3 deteta će da ostanu da idu u škole, ukoliko jedno od ti 2-3 ne ide u grad, pošto se daće tamo, daće vamo. Inače, narod za tu školu je dobro pripremljen, ali nema deca, nema rod. Imamo sad trenutno, imamo jedno 7-8 deteta, mali, mladi. Meni je žao što jednu porodicu smo preskočili što ima 3 deteta. Jedna baš je puna, ono, lepša od lepšu. Tu imamo još neko 2, neko 3. Tako da ima mladi, ali ne vredi, svi begamo, eto, zbog neke osnovne sitnice koje treba za selo. Dobro, kada govorimo o selu, vrlo interesantno, kako to baš da se zove Vranovac? Pa, Vranovac se zove sad u zadnjim godinama, znači kad sam se ja rodio bio je Vranovac, ali pre toga. Vranovac nije bio Vranovac, Vranovac selo je bilo u Liparu. Tad nije bio Vranovac, tad je bio Belovac. U Liparu je naš narod poreklo Belovac, međutim, vremenski, vreme Turaka, a tada je bilo, znači, ratovi koji već ito, i dan danas su ratovi, ali za vreme Turaka su pobegli ljudi iz Lipar u jednom delu, donjem delu sela, prema uz potok da i ne nađu Turke. Pa tam kad su pobegli, tamo su živjeli dosta određeno vreme, međutim tu i Turci pronađu i proteraju. Ali tamo gdje su prvo, drugo mjesto živjeli, znači bio je Belovac, pa je onda se zvalo Vranovo, znači Crnjevac. Svi su ljudi bili žene, sve u crno, sve to. Zbog prethodnog ubistva.
ti preostali malo ljudi su i dalje išli na više. Uz potok, tako reći, gde se sad nalazi selo Vranovac, treće ime Vranovac, a Vranovac se zove zbog mnogo vrana i zbog jednog dela sela, gde je bio neki vranac konj, koji je čuvao, pazio stražu. Gde je brdo stražao, tako? Straža, to je, brdo se zove straža, po vrancu, gde su stražarili, da kad Turci naiđu, on je javljao kroz selo da ljudi razbeže, da ne bi izgubili svoje živote. Tako da je selo Vranovac jedan deo sela, a drugi deo Turci ga krstili po konju Vrancu Vranovac. Kakva je vaša životna priča? Gde ste bili i šta ste radili? Pa ja kroz moj život, ja sam, ne znam, prvo ja sam jedan siromašan čovjek, najsiromašnije porodice možda. Ne znam, možda imao neki siromašniji. Moj životni put je bio mnogo dugačak i tešak. Prvo sam kao dete išao da, kad sam počeo da mogu da radim, da zaradim, brao kupine, čuvajući stoku i brao kupine da bi prodavao, da bi mogao da kupim sebe pantalonu ili cipelu. Kasnije sam nadničio u Donje Štiplje, u Klefiševo takozvano, tad je bilo Klefiševo, sadio sam oni borići u liparu. Moje ruke kao dete su sadile. Sve kako je vreme prolazilo, počeo sam da nosim malter zidarima da bi zaradio opet neku paru. Tad znam tačno da su bile 2020 banke dnevnica kao radniku da nosim malter. Bravo. Na spratu čovjek malteriša, ja u dve kofe krečnim malterom nosim kao dete. Zatim normalno, vreme se menja, prešao sam, pošto sam nosio malter zidarima, mnogo sam brzo naučio. Pa da sam bio radoznao i pa što sam zidar. Pa ste naučili sve to? Pa sam naučio. I onda poznati bili u ovom kraju? Šta ja znam, bio sam poznat. Iza zidara, šta, godine prave svoje, ajde uzme malo da radim pekarstvo. Radio sam kao pekar, privatno sam držao pekaru u Ribare. Dve godine. Iza toga sam zatvorio, teo sam da bude malo poštar. Posle poštara, pošto sam malo radio kao poštar, teo sam da budem malo basista, svirao sam u bas. Onaj ko... Da, kontrabas. Sve to sam prošao, na kraju sam uzeo i fotoaparat, odnosno kameru, bio sam i fotograf i kamerman. Bili ste kolega naš. Tako da sam sve radio, a ništa nisam zaradio. Čak ni sebe penziju nisam zaradio, jer tamo gde sam radio, nije sam plaćali socijalni... Ja moram da vas sad pitam, ko ste vi u stvari? Da li ste snimatelj, da li ste fotograf, da li ste pekar, zidar, poštar? Ja sam čovjek svaštar koji sam se hvatao za sve i svašta da bi mogao moju porodicu da izranim, da moja žena, odnosno imam tri ćerke, ne trpe gladni i žedni. Šta, jedan posao ne ide, odmah sam drugi jer deca od mene zavisi. I na kraj, karijera vaša. Karijera moja, eto. Predsednik mesne zajednice. Pa ja, da vam kažem nešto, sa zadovoljstvom sam prihvatio, zato što imamo dobre ljude u Vranovac. Nije se znalo da ću ja da budem predsednik ili bilo ko od njih. Sve je to potpuno sve isto, da li oni ili ja. Međutim, oni su odlučili da budem ja. Hvala im za to poverenje. Kao predsednik, trudit ću se da opravdam sebe u tom društvu. A u Vranovcu evo nas i sa našim starim znancem, Ljubišom Živanovićem. Ljubiša, kako je? Biće bolje. A vajde je sad bolje. Ma gde je bolje kad vjetar kiše svaki dan, ne valja ništa. Kako to utiče na useve? Ne valja. Ne valja, propast. 50 stari lucirku sam bacio na uvrati. Kukuruz nema da raste tolicki kako sam ga posadio, taki je. Ili nije pod vodom? Pa nije, ali... Davi ga? Davi ga. Ništa će da bude. Opasna godina. Opasna. Koliko godina vi imate? 63. Jel pamtite ovako? Ne. Zaista? Nisam pamtio sam kišne godine, ali nisu kao ove, nisu. Kao ova nikad nije bila. Bile su kišne godine, ali ovako nije. Evo i za popodne javljaju, kaže, opet neke velike padavine. Neće da se skloni od nas? Neće. Rešilo da... Da ne potopi, to je. Ali mi se ne damo. Ne damo se. Vi se i dalje bavite poljoprivredom. I dalje. Koliko to zemlje obrađujete? Pa koje moje, koje tuđe, negde oko 5 hektara. 5 hektara, znači obrađujete zemlju. 5.
Kako uspevate to? Sami, pomaže neko? Idem, dižem trupci u planinu da bacam u zemlju. Aha, vi u stvari bavite se prodajom ogrevnog drveta i to ulažete u zemlju? U zemlju. I gledamo Boga da li će da mi da nešto, da li neće. A, Bog, baš nema nešto... ništa. Nije... Nikako da pogleda. Nikako. Prošli put kad smo bili, imali ste krave, čuvali. Jel čuvate i sada? Jednu. Sad imam dve junice. Jednu ste imali sada dve junice. Dve Opa. Junice, stelne. Pa znači to ide napredak. Rekao ste dve junice. Dve. Jel to vaše krave otelile ili ste... Ovo je od moju kravu, ono sam kupio u Glogovac, tele žensko. Ono je blizna kinja. Mhm. Ona malo interesantnu boju ima. Ali one, na one plave, kako i viču. Belgijske plave. Belgijske plave ima malo stelne sumi. Ona je u peti mjesec, ova u četvrti. I vi rešili to da pojačate? Pa čuvam te dve junice. Kupio sam kuću gore pa da mu malo pomognem. Mm-hmm. Kod prodavnice kupio kuću. Aha. Pa da mu dam jednu da prodam, da zameni krov, a jedna da stane meni. Pa dobro. Znači ima napredak ovde, pa. Ali radi se. I noću i danju. Nikako odmor nema. Jedino sam kad pada kiša ovako da ne mogu da jem za drva inače svaki dan. U sve u normalno uz papiri. A ovde vidimo... Jednu svinju čuvam i tamo imam sedam prasta. Ne znam gde ću ih. Što? Pa kom da ih prodam? Mislite da su skupi pa ne može? Pa jeftini. Koliko su sada? Čuo sam da 280-300 dinara. Ma nije, lažu vas to. Ne znam, tako sam čuo. Ne, ne. Kažu da je tako, ja stvarno ne. Od 350 do 380 dinara. Moguće. Ne, nego to, eto, neko... Nego što nemaš kom da prodaš, nemaš pijac, nemaš ništa, pijac zatvoren. Zbog kuge, svinjski. Gde ću vi. Dobro. A ko je ovo rasa? Pa to je neki melez. Šta ja znam da ti kažem. Malo podsjeća na pijatrena. A malo na belu, to je od domaće svinje. Šta znam, ne znam i ja. Ali dobre su, mirne su. Znam. Jednu imate? Jednu. Imao sam dve, pa sam jednu prodao. A ova mi je stala. Aha. Dobro, ali da se vratimo vašim junicama. Ova koja je od vaše krave, ne koju ova koju ste kupili, koliko je njena majka imala mleka? Od 25 do 27 litra mleka. Tu mnogo me zavisi od ishrane. Pa zavisi kako raniš, ako raniš dobro, dobro mleko, to je pravilo. Čime ste vi hranili? Pa sa detelinu malo bolje iz obi, ja to bi 27 litra mleko. Ono ujutru i uveče se muze? Uveče i ujutru. Muzelice ima, nema? Nema. Ručno, kao nekada. Ručno. Idemo malo da prošetamo dvorište. Ručno s to muzemom. Pa dobro, i to nije loše, eto. Čovjek ima neku kakvu takvu kondiciju. Sam htio nju jednu da prodam, pa sam udostao. Zašto? Pa neke. Ne isplati se da je dam na ovu cenu, ću da čekam da se oteli. Aha. Kad se budu oterila veće pare, ću da uzmem. Ova, pa svakako i tele i... Još ako bude muško. Pa eto gi 750-800 evra. Pa da bome. Vidimo tamo šumska prikolica. Imam šumsku prikolicu, imam... Kosačicu moju, ovamo mi traktori, senjak. Beše Belorus? Imam iz Etora. A iz Etora i Belorus? Iz Etora imam 35-11. Dobro, a kako do drva dolazite? Gde nalazite to? Pa kupujemo. Koji prodaje, to kupiš pa. Ideš, vadiš papiri. Povadimo papiri pa... Cena ogrevnog drveta prošle godine nije bila tako loša? Dobre cena prošle godine bila, ovu godinu ne palo. Koliko sada ide metar? Bagren ide na 55-60, a ovo na 70, šumarovina i bukovina. A kako je bilo prošle godine? Na 90. Šumarovina, bagren, dobra, opet to dobra cena. Ja se sećam, samo pre par godina, kubni metar bagrema bio... 25-30. Tako, i da za 22 se mogu ono i tanje. I za 22. A da, dobro je to. Je li to deficit sa drvima ili sve manje ljudi koji to rade? Sve je manje ljudi koji rade. I nema drva, posečeno je. Mnogo je posečeno. Znači jedno i drugo? Oba. Oba. Vuči jedno i drugo, tako da nema ni drva. I sad kada otineš da kupiš drva, kod privatnika, on ceni kao da je u Jagodinu. Pa dobro. Naplaćuju kako oni hoće. Dobro, vidjeli smo kosačicu, a sada sam vidio ovdje jedno stablo, jednu voćku, smokva. To su one krupne smokve što su.
Aha. A ona je one naše domaće što je vičemo, kako je vičemo. A ovo su neke krupne one? Krupne one smokve. Smokve za slatko, za... Ne, za sebe, za svoju kuću, za decu da ima. Inače ne, mi to ne prodajemo kak je. Evo i kiša. Ako? A lako? Pa nije odavno padala, šta ćemo? Nekako sad kad stane da pada, bit će nam glupo, navikli smo. Navikli smo na kišu. A bit će bolje. Mi protiv, valjda još danas i sutra. Protiv Boga ne možemo ništa. Nema pomoći. Tu pa bitku niko nije dobro. Pa ne može, zamenimo mi ništa tu. Dobro, kakvi su vaši planovi? Eto, rekli ste, kupili ste kuću gore na Vrsa. Nisam ja to sin kupio. A dobro, sin kupio. Računam porodica Stefan. Jeste, ali to sin. On zaradio pare u Austriju i on je to kupio. To je kakvi su planovi dalje? Se širi nešto, dodaje? Planovi su da smanjujemo. Aha. Ne može se više. Godine. Godine. Ovde u Vranovcu mnogi se bave poljoprivredom, da. Jedan od njih ste i vi. Šta to radite? Yes. Čime se to bavite? Pa mahom voćarstvo u pitanju. Znači, šta to imate od voća? Kajsija, šljiva, vinograd malo i... Koliko to imate pod kajsijom, koliko pod šljivom? To se ima oko 2 hektara, sve ukupno. Pa to nije malo? Pa onako neka. Količina za neke potrebe naše ovde, seoske. Koliko to stari zasadi? Pa mladi su to zasadi, 5-6 godina. Je li bilo roda do sada? Pa prošle godine bio solidan rod, ove godine slabije nešto malo. Dobro, ova godina da je... Priča za da, sebe. Da je zaboravimo i prebrišemo da postoje ova. Pa da, pa će da krenemo, sledeće da bude bolje. Kako je bilo prošle godine? Odlično. Koliko to rodilo? Pa vagon po hektaru. Vagon po hektaru? Da. To nije malo? Pa onako. A otkupna cena? Pa ona varira, zavisi od tržišta. Kako je bila prošla? Od evra do evra i po. A to bilo zadovoljno? Pokrivalo troškove. I da se zaradi nešto? Pa ostane neki dinar. Dobro je. Da se proširi nešto. Sve to radili da prodate na otkup ili jednostavno ste pravili malo i rakiju? Pa za sve pomalo. Za sve nešto na otkup, nešto za rakiju, za ovako. Kajsija? Kajsija. To nismo probali? Pa će da probamo. Probat ćemo nešto kasnije. Da. Ono što je još bitno, to je velika površina. Kako uspevate, čime radite? Pa porodično, mahom porodično. Ja, otac, brat, sastavimo krug, sin, koliko bratanci. Koliko otac ima godina? Pa nema mnogo, tek 72. Pa čekajte, umjesto vi sad oca da pomažete, on i dalje vas? Pa slušaj, mora, dok može. Dok ne stanete na noge? Pa da. Dobro, interesantna priča. A šta od kajsije imate? Šta od šljiva? Koje su to sorte? Pa, kajsija novosadska, NS6, a šljive imam, znači, sve vrste šljive, od Čačanku ranu do Stanley. Znači, sve šljive. Koje je najbolje za rakiju, šljiva? Pa, najbolje je ranka starinska, ali ona je izumrla, pa sad rodna je menja. Čačanska rodna? Čačanska rodna, ona je u zameni. Kako ona rađa, dobro? Pa dobro rađe. Da li je otporna na bolesti? Pa otpornija je u odnosu na ostale. Čekaj, otkud ta ideja da eto da se bavite poljoprivredom? Vi ste vjerojatno pripadali gradu, živjeli možda u gradu pa radili nešto? Nisam gradu pripadao, ja građevinu radim ovako, a gradu nisam pripadao i grad ne volim, a ovo je selo brdsko-planinsko, pa jedino voćarstvo, inače ovako, nemamo mi neke površine pa da sadimo žitarice. Jel čuvate nešto od stoke? Ne. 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 A kad rekao ste da, eto, niste pripadali gradu, zbog čega? Jer to ta ljubav prema ognjištu ovom koje vidimo iza, prema pa, selu? Pa, ljubav prema selu i jednostavno, znaš, svi su otišli u grad, treba neko iz sela da stane. A i nadam se da se vrati neko iz grada pa da selo žive, jer kad sela ne stanu... Nema ni grada? Nema ni grada. Dobro, kakvi su vaši planovi za budućnost? Pa da proširimo to malo, da nastavi sin i... Aha, jer oni imate da možda destileriju da pravite? Pa, vidjet ćemo kako napredujemo kroz posao, pa možda i napravimo neku destileriju. Opa, znači, možda to bude neka Vranovača? Pa, verovatno. Ljuta? Verovatno. Kada ste rekli da vam pomože otac, da vam pomože sin... Da. Ništa lepše čovjek da čuje takvu situaciju. Pa šta drugo, da. Vrlo je to retko danas za to da imate sloge, da... Pa retko se dešava, ali ima ponekad.
u neku priču ima nešto se desi. A ovde upravo je pristigla jedna osoba koju niste pomenuli, a koja znam da pomaže isto, to je vaša majka. Evo da vas pitamo mi nešto, koliko posla ima na selu? Pitajte me, od neba do zemlje. Kako to? Koliko god želim, imam posla. I ovaj kraj, kod ovo vodomaćinstvo, i kod sinovi, i u Vlaški kraj. Što u Vlaški? Pa tamo radim već dugo. Šta radite? Sve radim, i čuvala starije osobe, i kopala, i sve što zahteva domaćinstvo na selu. Mm-hmm. Znači, puni iskustva. Nego? Da se zahvalim najviše Gospodu Bogu, sinovi su mi zlatni, unučići snaje, nemam reči. Ali kada ste kući, koje su konkretno vaše obaveze? Tamo vinograd, ovamo vinograd, bašte, kuća, štala, sve što stignem, kad ne postignem, ja sam galamin. Šta znači to galamite? Svađam se, vičem što nije ovo tam, što nije spakovano vam, eto tako. Imam i ja jednu takvu majku kući. Ali počelo da se stagnira, ne mogu više, kao što sam mogla, pa mi krivo, što ne mogu da postignem. A dobro, ne dajte se. Sad opet u višu silu samo. I ova viša sila što pušta kišu, to Gospod je nad nas pustio, jer kad nisu deca dobra, roditelj kazni. Tako je ovo sa nama. A mislite da nas kažnjava? Da. U zanimljivo razmišljanje. To je, ja sam takva, mislim. A dobro. Kako da kažem, imam svoje sueverje, možda više nego što kad treba. Kad bi Bog postojao, šta je sve trebao da reguliše? A ako mu baš stalo do kiše, neka je pusta. E pa, opet kažem, nije samo nad moje selo, no na ceo svet. Ceo svet nije u redu. Dobro. Vi niste iz Vranovca, ili jeste? Nego, baš tamo gde je bio kod Ljubišine kuće, ali mi smo dva brata od oca, a ne od majke. Aha. Mi smo od jednog oca, a od dva brata. Dobro. I, od jednog oca, ali brat i sestra smo od oca. Daleko da tražite momka ili momak vas? 13 godina i 3 meseca sam imala kad sam došla ovo domaćinstvo. Koliko? 13 godina i 3 meseca. Sa toliko ste se udali? Sa toliko, evo ovaj mesec, juni, sad će 54 godine. Čekajte, sa 13 godina, šta ste znali? Da ste znali da mesite hleb, da spremate hranu? Tamo sam imala maćehu ni rođenu babu, a ovde kad sam došla sve krva me... Kao svoje dete, početak, pa smo se mi svađale. Ali uz pomoć nje napravila me da se sad domaći. Neko ude u 13 godina tebi za glavi u zatvor. Sad, od ove omladine, ako se nešto ne stane neko, nema od njih ništa. Ja imam zlatnju ruču. Nice žene, nice udaje. Mare, oni su daju sam da vode decu, ni se zna koji tata, ni koji ovaj, ni koji onaj. Ja ne znam šta je ovo dozvolila država da rodi dete, će mi da opština pare. Pa mene niki nije dao pare kad sam rađala. Četvoro dece sam rodila. Sa koliko ste rodili prvo? Pa imala sam 14 godina, ne znam, 2-3 meseca, bliznila sam dve devojčice. Sa 6 mjeseca živele 2,5 sata, došle sve krva i svekar u Jagodinu, s kola konjska. Nisu bili ovde ni kola ni traktori u to selo. Jedan je imao Nikolić Žarkov, stric Mirko imao ta traktor Rakovicu. Niko nije imao ništa. I došli su s kola konjska, uzeli tu decu i zakopali. Eto, vidite, sad ova afera, krađa, beba, svašta nešto, vidite kako tad bilo. Ipak su u vašem slučaju dozvolili da sakladite. Pa to je, išli su moji, tako je bilo tad. U državu imalo neki red i disciplina. Sad rađa, stave kod kontejneri, baci to dete, idu dalje, su noga, su ovoga, ja ne znam šta je ovo. Zaista strašno. Dobro, da vas mi priupitamo, kako ste sa zdravljem? Pa... Poremetila sam se malo, pa mi krivo. Što? Pa treba da radi. Šta se desilo? Pa ima svašta ukoštavanje, malo godine proizvodnje, deformisana, gojila sam se i to mi smeta. I eto. Ali vi se ne date?
Ne. Sad će ko da Bog, sad ko da Bog da dobijem para, a još jedno unuče, pa još jedno tri. Predaja nije opcija. Predsjednik Vučić, cenim ga, nek je živ i zdrav i Bog da ga čuva od zla. A gradonačelnik Palma je drugi Tito za mene u mojim očima. Sad kako za koga, dao je svakom po neko zrno, najmanji ga mnogo cena, visokima mnogo treba. Mene dovoljno, mi smo, stekla sam koliko i još ću da stičem, dok mogu. Vaša supruga imala samo 13 godina i nekoliko mjeseci kad se udala za vas. Koliko ste vi bili tada? Koliko imali? 18 godina. 19 godina vaš. 19 godina. Još bi bila devojka da nisam mogla. Nije. Čekajte, pa danas je zbog toga idu u zatvor. Pa ja nisam, ja sam imao protekciju, nisam išao. Ovaj Bog koga ona pominjala da, na vašoj strani bio. Uvek, i sad je na mom. Pa dobro, uvek. Gde ste bili, šta ste radili, kako život provodili? Malo na pečanje, malo tamo vamo, do Bešnjaje tamo. I mnogo mi je lepo bilo, i sad mi je lepo. Ali vi ste radili nešto, bili ste u zemljoradničkoj zadruzi. Pa odavde jedno 50 km nema mesta da nisam jednu kuću napravio, dve. A i bili građevinski? Da. Malo radio po Moravlje, malo u Ajk, tamo vamo. A u Ajku kako bilo? To je i nije loše, tu sam nasledio ženinu penziju, mov nemam. I tako. Kako to? Pa ja tako imam 13 godine radni staž, nisam doplatio i ovako mi odgovara. Koristim to. Pa dobro. Čekajte, šta ste radili u Ajku kad ste bili? Ovamo, sam bio građevinski radnik, vozač, pa posle portir. Pa napredovali ste? Da, od jedno na drugo. Nekad je ta firma iz Donjeg Štiplja baš bila poznata. Propala, jeste. To je šteta što propala. Jeste. Mnogi ljudi radili s vama? Dosta. Jel imate neke da pomenete? Pa ima mnoge njih. Imate neke moje zemljake? Da, ima Racu Mače, da ga pozdravljam. Opa, da. Komšija. Da, i Jasminu, što prodaje jaja, i one s mene, Zlatko, u Jelen što radi, zar jednima. Kako to vreme bilo? Tu bilo je dobri plata? Mene bilo lepo, stvarno. Da lepše nije moglo biti. Šta ste vi radili, mislim, kao firma, i to, kokošaka, i svašta nešto? Pa sve pomalo. Najviše, imali vaš autobus, to se sećam, išli imali, na more? Išli smo malo u Bečići, nisam mnogo išao, po 13 godine za stopce sam išao na more. Malo na Jonsku sam išao po Grčki i ovamo i svod redom, nikome nije. Pa da. Nije baš, vaš život bio tako, eto da kažemo, prošao. Pa da ništa niste vidjeli i osetili. Malo smo osetili i vidjeli. Dobro. Ovde kući čuli smo, sin radi dosta, svašta nešto, pomažete? Svi rade i svi pomažu i svi davaju. Jedino nismo tu kajsiju probali. Sad će da probate. Sad evo, očekujemo da, da dođe ta kajsija, da vidimo kakva je, da li za desetku ili nije. Da. Kako se pravi rakija od kajsija? Pa eto, lepo imamo naš kazan, pomalo, pečemo i tako. Domaćine! O, gde si bre sašao? O, nema domaćine, bre, Rasko, Rasta, kako biš? Tako, Rasko, Rasta. Šta vam je to? Evo, sam sad sastavio nešto kad ide, kad se vi ne išli. Pa kaže ovako, pevac na staro bunjište, ide Saša da snimi ognjište. Šta da snimim kada ništa nemam, vazdam, pijem i po ceo dan dremam. Ja sam dečko od 80 leta, pijem piće, ništa mi ne smeta. Sa Palmom sam ja video more, pa se hvalim ceo dan do zore. Neka traje ova naša vlada, nek prestane ova kiša da pada, mi u miru dočekamo stotu, u veselju, sreću i dobrotu. Izvolite. Bravo, e sad idemo. Izvolite. Ovo je doček koji nikad nismo i nigde imali. I pesma, i u stihu, i svašta nešto. Dobar dan, dobar dan. A pa ovde se nešto ponovilo, vidimo mi. Ove pločice nisu bile zadnji put kad smo bili. Jesu ili ja sam popio neku pa nisam primetio? Bile, odavno. Evo, mi ćemo da sedimo, ali mi sad se snimamo. Ne možemo da sedimo i da... I da se snimamo. Ne, ovako.
Otkuda ovaj pesnički dar, naboj kod vas? Ma to onako uzgred. Pričali smo prošli put kako na spomen stavim tati, priroda te uzela, te dala, što si za nas učinio, od srca te hvala. Ti odlaziš za uvek, nekad je s Bogom, jer život je takav, svi ćemo za tobom. To sam na spomen, pa onda i moj spomen sam podigao i meni su ukruzi. A šta ste napisali da vaš spomen? Au, to sam napisao, deco, jedite, pijte i skačite, a za nama ne plačite, jer postoji viša sila što je ovako odredila. Dobro. Nije lako biti pored Rasta? Nije, da znaš, opasan. Kako opasan? Ovako, mislim... Jel voleo da švrlja? Neće da sluša. Neće da sluša? Pomalo. Aha. Aha. Kada ste se upoznali? Koliko ste godine imali? Ja 18 godine. A ja 19. Zelik 19. I on otišao u vojsku. On u vojsku otišao. I ona stala kući i još me sačekala. I koliko dugo ste sada u braku? 60 godine sad. Od 63. pa 60. Koliko dece? Ajde pričamo. Dve čerke. Dve čerke znači. Udate. Unučadi koliko? Ima dva unuka, dve unuke, dve paraunuke i to je to. Pa vi ste baš živjeli lep život. Pa, i dočekali lepu svaka staru čas. Za... Eto tako. A dobro. Unuci u Kragujevac samo vade krv i unuk i unuka rade u Kragujevac u bolnicu. Znači, u laboratoriju. Evo za vezu kad nam treba veza. U laboratoriju. Veza, oba dvoje. Eto tako. U Kragujevac rade. Dobro. Ono što je još bitno, vi sa svojih 80 kusur godina ne date se raditi i poljoprivredu, čak ste i lovac. Kako uspevate da budete lovac? Pa znaš šta, da ne pričam od lovu, kad je bio nekadašnji lov i sadašnji, to se ne može uporediti. Šta to znači? Pa znači da smo mi bili 16 lovca u jedan mali Vranovac, a sad nas ostalo četvoro i to tri penzionera i jedan jedini. A jel uspete vi nešto da odstrelite? Pa ja sam star lovac, ja samo ubijem ono sitni divljač, a ono krupnu ne mogu da pogodim. Svinje i... Brzo, ode. I eto, tako smo. Nego ne možemo se pohvalimo baš mnogo. Imam penziju 300.000, zato moram da sadim kukuruz, pa prskaj kukuruz, pa sadim, freziraj vinograd, prskaj vinograd, kukuruz, pšenicu i sve to radimo mi u 80 godine. To... Ništa. Ništa ni ne fali, rekao. Još možemo da radimo. Sve dok radimo, blago nama. Još pijemo... Kažu mi, kod lekara sam bio da produžim vozačku. I ona odmah, gospodine, šta pijete od lekovi? Rekao, ujutru rakiju, pa onda vino, pa uveč opet malo rakiju. Gospodine, da li vi ne preterujete? Ma jo, rekao, to mam posao. Vi samo degustirate. A da, vole, šta pijete od lekovi? Što me pita šta pijem od lekovi? Šta, bolje da pitalo šta pijete od alkohola? Da, od alkohola. Dobro, mu pravite društvo, popijete nikoli. Ne, ja ne pijem ali ništa. Ali ima društvo uvijek. A kako ste sa zdravljem? Pa, mešovito sad. Šta to znači? Poslednje vrijeme, reuma, malo kičma, noge. Malo pritisak. Pritisak to nije pijem toliko. Neki lekovi od pritisa. Rasto sam se leči on. Kako se sami lečite? A to ne mogu kavu, psujem ju kafu ujutro. Ajde pijemo kafu, a ja moram da idem za grad pa ne smijem da popijem rakiju. Ma je, ni kafu neću kad ne može rakija neću. A što jedno smete? Pa, što je, umem ja da stanem na jednu. Aha, vi ko ja isto? Da, ne, ručno mi ne radi. Pa. Purtne propale. Moram da se pije. Ručno ne radi. I tako. Dobro, vidimo vi, evo ovde na stolu, ima neka Coca-Cola, šta je ovo? Ima svašta. Možda najde, sam da pogledaš flaše, on naređa tu i kako kuj dolazi, izvolite, sam se služi. Pa dobro, to je lepo. A ovde vidimo jednu vinovu lozu, da. Koja je prilično stara. A ono je dole vinograd, pravo tu dole, tu je vinograd moj. Tu je vaš vinograd? Da. To je baza za lekove? Da, to je seljačko vino. Seljačka rakija, pre neki dan sam pekao jedno... Lepo bojeno vino. 5-6 kazana sam sad ispekao, a što ima crnjak neki, pa... Samo najbolje ide uz ovčetinu neku i... Pa kad ima. Kad ima. Kad nema, nema. Kad nema, nema. A čekajte da ja vas pitam sad nešto. Vi beše nešto znati sa limunom da kalemite, ili tako? Au, pa si... Čekajte, ovo vaš limun. Evo, šta je?
Ivica, ovo mora da snimiš. Ovo je limun koji nije iz uvoza. Ovo je limun made in Vranovac. Dakle, ako mislite da limun uspeva samo negde tamo daleko, varate se, ovde u Vranovcu uspeva limun. A da je to tako, evo, Rasto, pridržite ova dva. A da je to tako, evo, ja ću da pokažem sada na licu mesta. I gornji ćemo da snimimo. Prvo idemo ovaj krupni, pogledajte. Čudo jedno, čudo prirode, ne treba visoke temperature, ne treba ne znam koliko voda. Naš prijatelj Rasta iz Vranovca osmislio način kako se proizvodi limun. I to kvalitetan, ukusan, a da ne bude. Polako, i tamo ćemo dole da snimimo još krupniji. A ovde sa moje leve strane, kako je ovo moguće? Da li ovo a moguće, vidite, gledate, kamera ne laže ako ja, eto, po neki put mi novinari znamo i da preuveličamo, a sad nismo. Limun rodio kao da je za izložbu, za sajam. Rasto, pa kako to? Kako to uspeva? To je mnogo prosto se, evo da pokažemo, vidiš, na primjer, ovu granicu. Sad tu samo zadelješ jedan santimetar u krug, skineš koru, staviš čašu, napuniš sa zemlju i čekaš jedno dva meseca, tri, ono su žili, odsečeš, posadiš. Do duše, ja čekam 6 godina da mi date. I neće. Da mi date. I neće pa neće. Ali dobro. I znači može. Tako, to je takozvani kakav način razmnožavanja? Pa to, i ne znam da objasnim, ne kalemeno, ali to eto to je isto tako, onaj, sve od onaj to proizveđeno. Dobro, vraćamo se sada tamo gde kiša ne pada, idemo malo do ovog stola gde ima i vino i rakija. Probali smo kod jednog vašeg komša, ajde da probamo i kod vas, nismo mi od raskida. Volimo svuda srknemo da probamo, jer, Bože moj, nekad je Srbija funkcionisala tako. Doduše, rakije bile samo malo mekše. Uglavnom, ovde je šljiva, ovde je loza, a ovde je rastin roze. Vino roze. I zaista lepo. Ono što je bitno, da ćemo danas da probamo eto vašu rakiju. Da reklamiramo ovoga iz Miloševo Ćiru, kod penzioneri tamo. Vidiš šta napravi ovo. Vino Ćirić, suvo vino, roze Miloševo. Naši su iz tu, iz okoline, iz sela su. Ajde, da ih pohvalimo. On je penzioner tamo, drži. A ovde na ovoj vašoj etiketi piše, kaže, made in Vranovac. Naše ima za rakiju i za vino. Vinarija Rasta. Evo piše, boga mi. Inače, priđite malo. Ovo je rakija od... Komovica čista. Nemam ja štivovu, imam malo, ali nije... Znači, samo od Komovica... Samo od groba. A čekajte, ovaj predsjednik mesne zajednice, koga izabrao ne pije, da priđe i on. Mora on malo da bude uz narod, da podrži narod. Ja pijem previše, zato me ne zove, znaš? Jer kad ja dođem da pijem, odmah para da igram šah i ja pijem i... A ko je bolji šahista? On je vredio. I zato tako kažu šta radimo. Gde ste vi vežbali? U zadrugu da sam radio. Ajte da vidimo ta Komovica kakva je, koliko gradi, koliko stepeni, ali mogu ja sad sve to sam da ocenim. Samo mi sipite malo u čašici jednoj. Sve možeš da oceniš. Pa ćemo ovo vino da vam probamo. Eto, seoski turizam. Neka dođu kod vas da evo, ovi iz grada kupe ovo lepo vino, ovu lepu rakiju. U redu je, u redu je. Evo, predsjedniče mesne zajednice, izvolite. Da vidimo. Da smo živi. Da smo živi i zdravi. Tako se kaže kod mene. Još godina sto. Evo Rasto. Rasko dugačko da pravi. Nema ko da pije, a da mu ništa nije. Tako je. Lepa Komovica, čista, prava. Pogledajte venac kakav drži. Pa ovo, ko na vašaru sada hvalim. Venac. Kakav, nismo vidjeli skoro nigde. Tako. I sada jedna čaša za vino, samo malo vina. Malo vina. Može, može, ali vrlo malo. Da probamo. Opa, dobro je. Probamo čuveni roze deda Raste iz Vranovca. Nadaleko poznat. Nadaleko poznatiji roze nego vi. Možda prođe. Pa kako da može da prođe, pa lepo. Crnjak, ono crno mnogo. Dobro, ne morate, napićemo se. Inače,
sve ovo iz vašeg vinograda potiče? Da, ne, imam i ženinog. Gore de antena, ima ona svoj vinograd. Oženio sam se, pa sam se nagradio. Ima mi razovi. A čekajte da pitam u nju nešto. E, ali vi sad ćutite. Molim vas, ćutite, malo da čujemo gospođu. Da. E, mnogo naporan. Opasno. Samo to kad ima neko, onako kad sam ne može, tako baš... Je zahtev, imaš... traži doručak na vreme. A, to ne. Nije. To kad doćeš... U... Je lako živeti s njim? Boga mi sad postao malo dosadan. Jel piše pesme? Pa ne, recituje... Ma ne piše pesme, nego u piće. Svako ko pođe, prođe niz put, odmah svraća. Ajde, ja imam i godine, ne mogu svakoga da častim, na primjer, i ovo, za to. Možeš. Može, može. Može još uvek. Sada menjam. Ako sam mogla, Boga mi... Šta ćete da menjate? Ne, vino rakiju. Ne sme da kaže, a? Dobro. U Vranovcu ima oni koji se vraćaju. Evo, Dragan Đurđević, posle radne karijere, koja je bila vrlo interesantna u Kragujevcu, vratio se rodnom selu. Zašto i zbog čega? Pa, prosto ja sam, otišao sam... U stvari, 2015. godine sam je ostao bez posla. Ja sam radio 35 godina u fabrici kamiona u Kragujevcu. I 2015. godine fabrika prestala da radi. Ja sam imao tu staru majku, vratio se malo zbog nje, malo, što kaže, eto, da se čekam penziju. Tu sam se čekao penziju. I ostali? Pa da. Ognjište, ognjište. 2020. sam otišao u penziju, a ognjište ostao sam kao... Vratio sam se kao zec. Dobro, ovo dvorište pamtiti od pre 50 godina. Gledamo ga i sada. Jest. Tu ste se kao dete igrali. A, tu sam se rodio u onoj kući tamo. A posle su moji kupili ovu kuću i tu sam ja odrasto. Tu sam ja završio osnovnu školu, završio srednju školu, srednju tehničku mašinsku u Jagodini. Stali ili ste učili dalje? Da, nisam stao. 1974. sam upisao mašinski fakultet i koja sam završio 80. godine. Posle toga sam otišao u vojsku, oženio se i ostao u Kragujevcu, živeo do 2015. Kao jedan školovan čovek, kada pogledate sve ovo okolo vas, dobro. Da li ovo nešto može da zameni tu lepotu i tu draž, čar života na selu? Pa dobro, mislim... Žije, čudni su putnji gospodnje, što kaže čovjek. Lepo? Pa lepo je, selo je. Mislim, što se mene tiče, ja sam se vezao za selo još kao dečak. Kao, znači, no, roditelji su me, i pored toga što su mi stalno govorili da trebam da završim školu, da odem, jer smo relativno, što kaže on, siromašna porodica. Čekajte, bili. Sirotinjem bili. Jeste, jeste. Ali vremenom, što kaže, stočak se okreće i vrati. Okrenulo se kolo sreće. Tako je. E, sada idemo, vi ne samo da živite ovde, vi već i na što radite, vidimo baštu. Pa ne, ja sam svašta radio pošteno. Ja sam završio mašinski fakultet, ali nikad nisam otišao, to znaju vi moji, što kaže, zemljaci, seljaci. Ja sam i kad sam bio direktor u fabrici kamiona, a bio sam peti, šesti čovjek u fabrici, ja nikad nisam, ja sam uvek dolazio vikendom i uvek sam radio, znači radio sam ne samo baštu, nego radio sam i normalno imanje. I pseni, pšenicu, kukuru, sve. Dobro, radite super, to i dalje ili? Ne, sad... Davao sam to pod ovako zemlju da se radi, sad trenutno ne radi niko, ali radim vinograd, radim, pa radim. Evo imam lucerku dole, imam tu veliko dvorište, imam ispod, znači radim vinograd. Videli smo ovde da i rasad paradajza proizvodite. Niste samo inženjer, kako bi se reklo, nego... Pa dobro, pa eto to sve ja proizvodim, to sam sve ja sam, eno mi ga dole rasadnik i... Sve što treba za mene, za čerku, za... Čekajte, ajde malo da odemo do bašte, da vidimo šta ovde ima, paradajz. Paprika. Ima sve što treba. Luk, frazi, evo, rasađen. Ima tu sve što treba za jedno domaćinstvo. Ano ga dole, crni luk, boranije, graškovi, paradajz, paprika, šargarepa, krastavac, salata, gledaj tamo, još ovo sve ima.
da se ne lažemo, vi ovo i ne morate da radite. Ne, ne moram, mislim ja... Ali ovde nađete svoj odušak, svoj odmor. Pa ja sam to naviko, mislim, kad mi je majka bila živa i dok ovo i žena je dolazila i mi smo, znači od uvek smo mi našu decu i nas hranili iz naše bašte. I kad je bilo ono 90. godina, kad je, što ga znaš kako je, kako je to godine bilo. Sećam se. Znači, ja sam imao platu uvek da sam mogao da to sve kupim. I ja sam to, mislim što kaže, dok dođem iz Kragovca i trošio, ali ja se nikad nisam odvajao od sela. Tu enoga Jugića, on je tu, što kaže, 30 godina. I tako. Sada, ova jabuka, šta je ovo? Koja je ovo sorta? To, ta jabuka, to je, ta jabuka je... Starija od vas ili ne? Nije starija od mene, ali stara jedno 50 godina. 50 godina je stara. Kako je ona kada uzela? Ona je više, ona je ostala, tu su bile 4 jabuke i vidiš, ove su se menjale. Na primjer, ta gore, ta je od nje mlađa 20 godina, ta velika što je to. Znači tu su, a ona je, eto, 50 godina živi. Ta je li bilo trešenja tamo? Vidimo jedno ogromno... Trešnje su od uvek bile tu pored, ali samo tamo u ovom dvorištu, evo sad i ta je trešnja isto stara 40 godina. Je rodila ove godine? Pa ove godine slabije rodila nešto, ne znam, godine, ove godine voćka. Ova šašava godina? A ne, šašava. Najbolja definicija. Pa evo nema kruška, nema, ima malo jabuka, šljiva slabo nema, grožiće da vidimo, nema... Već dolazi u pitanje rakija. Pa dobro, sad će da vidimo, imamo mi zalihe. A da, imate zalihe, ali nećemo to. Pa ja sam, što kaže... A i ovo vaše ovde, šta je ono, pasulj? Sve to moje. Pa čekaj, tu je svašta ima, ja kažem. Svašta nešto? Svašta nešto. Eto, sad ćemo da vidimo dole. Sad ćemo evo kako jedan bivši direktor zastave provodi vreme. Znači, eno sad tu dole, pošto ja imam... Bob. Unučić, a Bob čuveni. Znači, dole je mladi voćnjak koji sad se podiže, 3 godine. Pa ovde je lucerka, pa sad malo kukuruz za proju. Tamo luk, Bob, ovaj, kako se zove, boranije, svašta, svašta nešto. Ovde se sprema za kupus, to ćemo da... I sve sami? Pa da prođe vreme? Sve sami, pa dobro, polako, ja to ne žurim. Ma malo je vinograd najviše mi to, jer imam malo veći vinograd. Koliko je? Pa imam 17 ari vinograda. U, pa to nije malo. Nije malo, imam tu. Moj deda govorio, ako hoćeš da... Ja proizvodim i lepa vina, mogu da vam pokažem posle. Ako hoćeš da radiš, vinograda sadiš. Ako hoćeš da boluješ, stara kola da kupuješ. Od uvek smo mi imali vinograd, to mi još od dedi, od oce i od ovoga. Znači, vinograd smo uvek imali. I tu je i orak na kraju. To je i orak koji sad, eto, nešto u zadnje vreme ga umlati, ga opade, sve tu, viš, pogledaj kako su sad... Verovatno ova voda, kiše? Ne, nije, nego nešto ga nešto iz atmosfere ubija. Ubija voćku iz atmosfere. Voćka se, ovo, evo taj mlad voćnjak, ja sam ga 4-5 puta prskao, a ove šljive koje se ne prskaju, ove stare što ne prskam, njima lišće nešto, nešto. Kakva bi bila vaša poruka mladima koji bi želeli ili hteli da se vrate selu? Pa šta znam, ako žele da se vrati, ako ovo na selu je, što kaže, može da bude, da se organizuje lepo život. Ako se ima ideja i sve to što ja verujem da mladi sad sve više počinju da, bar tako da razmišljaju u nekom periodu, da zbog vazduha, zbog dece, zbog svega toga, mislim, ako hoće zdrav život, tako pravac, je, sela tako srpska, tako. Da ne budu sela ostavljena, napuštena i da se čuva ognjište i da se hrana proizvodi. Pazi, ovde je sad, što ja proizvedem, sve to sa minimalnim, znači to koristi moj unučić i čerka, ona je inače profesor na... Nema hemije. pa sa minimalnom hemijom, ona je profesor na prirodno-matematičkom na hemiji. Doktor hemijskih nauka. E, pa ono, onda je ona ovo razumela. Tako je, tako ona, tako da ja sad u saradnji s njom i za njenu decu malo hranu proizvodim. Da ste živi i zdravi još 100 godina. Hvala vam. Bilo je zadovoljstvo pričati sa vama i izuzetno mi je onako puno srce kad vidim da se neko vratio i ognjištu i selu. Pa evo, što kaže, ja imam i gospođu, ona je sad... Samo što je ona otišla, njenim radite. Čekajte, ali dolazi ona? Pa dolazi, ali ređe. Ona sad ima malo obavezu i oko unučića, ali ima i ona svoje imanje. Tako da će moja čerka da nasledi dva imanja. Njeni roditelji su kasnije umrli, meni je majka umrla 2017. Njeni su živjeli do 2020. To imanje je drugo u okolini ovde ili? To imanje
Kragujevac, verovatno. Okolina Kragujevca, tamo, tamo... Selo? Selo Mala Vrbica. Selo tamo Mala još Vrbica. Nismo bili, ali obići ćemo. Pozdrav za gospođu Verku, ona je tamo, čujemo se mi tako... Pa smo se dogovorili da ćemo kad, kad, ono, kad nas pritisne starost da se opet... opet ne da se venčamo, oni se nismo ni, ni razvodili, nego da, da se pazimo. Jer tako će da bude lakše. Tako će. Sad možemo samostalno, sad smo još, još smo, što kaže, u nekim godinama kad možemo da... E i tako. Sa nama i Ljubiša Jovanović iz Vranovca, inače poznati slikar. A sada... O, hvala. A dobro, a sada u jednoj interesantnoj ulozi. A nije, pa ovo je jedna, rekao bih, najnormalnija možda uloga, najprirodnija u ovim zlim vremenima u, kome, u kojima se nalazi čitava planeta, čitava civilizacija. Ja sam puno godina živio u Beogradu, baveći se profesionalnom umetnošću, od čega i danas živim. A ovo? A sada sam... Posle nekih mojih porodičnih problema, kojima je bilo malo i tragedije, ja sam onda posvetio prirodi, posvetio se životinjama. Naravno, u slobodno vreme se bavim naravno umetnošću, jer to mi je prosto apsolutni izvor prihoda ovo i meni i životinjama. Ovo stado vaš? Jeste, ovo je stado moje, ali imam još, imam još koju stotinu grla koza koje mi nisu ovde, dobar, koje su na muži na mlekari i na ispaši. A ovo mi je do desetak. Onako za rekreaciju? Ovde su tu kod mene. Da, kad to ja imam vremena da izađem, da se ovako malo prošetam, evo, pogled kako sam. Sada više pa, sam dobro, kao u planini pošao i ovako se zabavljam. Nomadski, ovako. Nomadski. Da. Ovo, tako da, to smatram nekom, rekao bih, duhovnom rekreacijom. Čak i duhovnom relaksacijom, kao da sam u nekom manastiru. Dobro, baviti se iz ovakvog načina života, da li ne dolaze neke ideje, motivi za dalje stvaralaštvo? Kako da ne, ja se čak bavim malo i pisanjem, nešto pišem, ali hajde, o tome nećemo sada, o tome imamo vremena. Drugom prilikom, naravno, pozovite drugom, nas, dolazimo. Naravno, naravno, tako da, ne ide ovo inspiracija, ovo je inspiracija i nadahnuće i motivacija. I najzdraviji opstanak. I koliko sad dugo ovako vremena provedete tako u polju, u prirodi? Pa zavisi kako kada. Nekad izađem gore pa se pošetam, prošetam se koliko mi bude zadovoljstvo, možda par sati, a nekad ostanem, Boga mi, po 5-6 sati gore na planinu. Dobro, to je interesantno. I sad one nekako beže ispred nas, jer one znaju gde treba da zastanu? Ne, one ne beže, one jure za hranom. Inače, dobro, naravno, čekat će me pored puta, neće nigde da odu da se izgube. Je samo pored puta? Da. Kada sam ja u blizini, onda ulazi u šumi. Ako ja nisam u blizini, onda budu pored puta. Pošto ja imam gore daleko odavde, jedno 5-6 km. Jedno prilično veliko imanje, za naše pojma veliko, možda ima ukupno. Koliko to veliko? Pa recimo preko 20 hektara u jednom komadu. Svaka čast. Oj, ima i više, ali recimo, malo preko 20. Jer to nasleđe ili... Ima to i očevina, ima i nasleđe i nešto malo sam ja dokupio, pa je to onako jedan kompleks, jedna celina gde protiče jedan potok. Je vam zavide vaše kolege na ovakvom slobodnom životu, na udisaju ovog planinskog vazduha? A ne, oni ne razumeju da zavide. Ni običan čovjek ne razume zašto ja ovo radim i ne razume koliko je ovo snaga bogatstva. Znate, ljudi više vole da senu, da popiju, da se posvađaju, da iznose priče jedni o drugima, a ne da se posvete nekom duhovnom opuštanju i nekom nadahnuću i nekom razmišljanju. A to je u stvari ona životna pobjeda? Apsolutno, apsolutno. Ja sam apsolutno obema nogama na zemlji, a u duhovnom smislu jači nego drugi. Imam inspiraciju i nadahnuću za naredni bar 100 godina života. Ne verujem da ću sve stići da realizujem. Ako uspemo od toga da realizujem 10%, a ja ću biti apsolutno zadovoljan. Gledali ste još jedno ognjište. Do naredne emisije budite pozdravljeni.